Na mene. Vi se svi kačite na mene jer sam tema. Danas si rekla istu stvar na drugačiji način. Znači, tebi je bitno da ti budeš tema. Ne. Na koji ne, način je bitno? Meni je bitno da se ovdje ne raspade mentalno. Uspešno si to uradila, dva sata se trabunjala o tvom postupku, sad na kraju kažeš boli me kurac i treba da te da boli kažem? Kurac. Ne treba ništa kaša, ali nemoj se čudiš komentarima. Treba ovdje da kažem nemoj ono da se što stvarno osjećam, jeli? Ti kažeš, Milena vređa devojke, ti nisi devojka, za moj pojam si kobila od 32 godine koji ima sina od 13 godina kući. 31 o tome si sama tek govorila i kako sebi nikad neke stvari ne bi dozvolila. A u svim portalima danas moraš budeš svesna, piše da si se pijana, žvalavila s munjom. Nisam se žvalavila sa munjom. Ja ti kažem da piše. E, dobro. Nadam se da ima i video kako se žvalavim. Pa nemam pojma sad da li je to žvaljalavljenje, poljubac, kako god ga zovi, ali on u vezi ima spojene krevete, kako god se ovdje definisalo kao koga boli kura za vezu od 15 dana. Zato što pitanje je bilo za bogougodnu Enu. I ona nastavi da komentariše Aneli na konto njene izjave za Aneli i vi je svi napadnete. Samo zbog bogougodnu sam tebe i uzela. Znam. Kraj priče. A ja sam pitana za komentar. Ne, ne, govorim ti za pitana. Govorim ti za osobu celog stola, govorim ja za tvoj komentar. Kaže, pa ti još nisi ne atape došao. Neka vrati gledalci 5-2 nedelje kako sam Aneli komentarisala za sličan postupak. Čekaj, oni misle treba Munju da napadamo, a pitanje još nije postavljeno. Tek će biti. Ova noć je tvoja. To ne znaš da nije jasno. Pa ne mogu ja da komentarišem Munju, pitana za tebe. Šta se razi, gubila će reći? Pa ja komentarišem Gazda. Ko je vama kurac? Sam jutro spakala sam slodne. Naravno ću ovako da se ponašam, a ne da plaćam ovdje da mi se smeju u facu, da mi govori žrtvo, plaći kurvo i ostalo. E zato sam ovakva i zato ću tako da se ponašam. Zato sam se ovako i obukla i sve. Bez da te dodirujemo bilo šta. Ti se ponašaj kako hoćeš. Kada bude pitanje za Munju, ja komentarišem Munju. Kada bude pitanje ko je ovdje kriv u odnosu Spasojevićke i Munje, nisi ti kriva, kriva je ovo govedo. Ali je pitanje bilo isključeno za tebe. Od mene nikad neću čuti ružnu reč o sebi, ja ne mislim, ja ti samo kažem da ne misliš da sam ja tu sad se raspravljam s tobom, jer vičem i ostalo, nego zato što je Bogu ugodna, sva što si danas rekla, ti mene ne poznaješ, komentarišiš moje postupke. Ja tebe ne poznajem, niti želim da te upoznajem, komentarišem postupke ovdje. Vidim, ja vidim da imaš onako baš, ovdje postupak je za mene jezin. Da je moj dečko u pitanju, videla bi ti. Ne bi ja sedela ovdje i krala Bogu dane. Si ubila sa Munjom i Terzom usta, a tad je Munja imao Stefani, a Terze imao Milicu. Prošle sezone je on, Aneli, najstrašnije nazivala, gdje je nazivala bosanskim OTP, Interpol, kriminalistom, tako da Kačana nema kredibilitet i težinu da komentariše. Pa ljubila se sa Tercom i Bunjom, psovala Aneli na nacionalnoj osnovi, psovala je na verskoj osnovi, tako da samo ti pusti, napolju se smeju. Našla si novog da se zavučeš u bulje, pošto te šupo Angela u bulju. Mi je žao što napada Šenu, a kako ti nisi marila za Milicu kad si se ljubila sa Tercom usta? Tako je kaže, samo poklopi je. Samo poklopi je ovu. Aj bre, mrš, putončino mala.